Dolaskom sunca i proleća procvetala je pijaca u Staroj Pazovi, ponuda je raznovrsna, pripreme za Uskrs u jeku, a građani ove sremske opštine od ranog jutra kupuju potrebne namirnice da bi proslavili najveći hrišćanski praznik kako i dolikuje. Kupit ću jagnjetine malo, pa ću kupiti jaja, pa ću farbati jaja, pa ću praviti sarmu, pa tako, sve to po nekom srcu pogaču. Kupujem jaja, sam kupio. Kupit ću i kolače sad i sve što treba je to ti. Jedna čekam da dođete Uskrs. Najpre se kuća očisti pa se priređuje. Evo sad je potraga za jajima, farbe smo kupili, lukovinu pribavili. Gnezda počet ćemo sutra praviti, prek sutra. To ćemo čekati zeku. Znaš, je samo nabavka, to kaže, logistika, a za ostalo je ženi. Sve i svašta. Prvo da dekorišemo sto, da se malo okiti drvce, da se malo postavi na sto, dekoracije razne za Uskrs, da se malo osjeti da je to neka atmosfera drugačija. Trenutno su svakako najtraženija jaja, kojima je, kako kažu, cena u poslednjih nekoliko dana skočila, a građani ništa manje ne kupuju i korpice za jaja, farbu, nalepnice, kao i povrće, meso, kolače, koji će upotpuniti bogatu uskršnju trpezu. Jaja će sad da donesu još od kuće danas, šta koke snesu. Znači, ovo smo sve prodali jutros. Baš je bilo i dolazili su kući. Ne baš nešto pretjerano, ali kakve su cene? Po kilogram je 600 dinara. Farbe imate, korpice koje hoćete, sve što vam treba, tu smo. Tradicionalno prodaja za vreme praznika poraste u proseku za 30%, a i broj potrošača je veći nego obično. Troškovi zavise od prohteva, ali prevashodno od dubine džepa. Prema procenama Staropazovčana, uskršnje pripreme će koštati oko 15.000 dinara.